Ministarstvo pravde objavilo je nacrt zakona o izmenama i dopunama krivičnog zakonika, kojima se između ostalog predlaže uvođenje doživotne kazne zatvora za najteža krivična dela, a predviđene su i nove mere za višestruke povratnike. O tome i drugim aktuelnim temama govorimo sa ministrom unutrašnjih poslova, Nebojšom Stefanovićem. Dobro jutro, ministre, i dobrodošli. Evo, kao što je rekao Dejana, najavljeno je da će se ove izmene naći u Skupštini u mesecu maju. O tome se već uveliko polemiše u javnosti. Da li mislite da će sada ovakve kazne uticati na smanjenje broja izvršilaca ovakvih dela? Ja svakako očekujem da će opšte izmene u krivičnom zakoniku i ne samo pooštravanje kazne, već i drugačije odmaravanja kaznene politike, da će takva promjena dovesti do toga da ljudi čine manje krivičnih dela i na kraju krajeva, znate, sa merom doživotnog zatvora i sa, da kažem, onim što je Ministarstvo unutrašnjih poslova predložilo ovim izmenama, to je takozvana politika tri udarca. Dakle, da svako ko je povratnik uvijek bude oštrije, još oštrije kažnjavan, da svaki povrat bude dramatično više kažnjavan, to će destimulisati ljude da čine krivična dela. Destimulisat će ih da budu povratnici. I onda nemate više, omaklo mu se jednom, omaklo mu se drugi put. Udarite nekoga u jednoj prilici, udarite nekog nekom drugom prilikom, to vam se računa kao povrat i onda ide drakonska kazna. Znači, jeste vi takvi zaista, ako to ponavljate već treći put? Pa ne mogu ljudi, neki ljudi koji učestvuju u nasilju, da li je to nasilje u porodici, da li je to nasilje na sportskoj manifestaciji, da li je to nasilje bilo kakve vrste. I onda vi da kažete da tim ljudima treba gledati kroz prste. Ne, treba ih onda poslati na dugogodišnje zatvorske kazne da shvate da takvo ponašanje nije prihvatljivo. Onda će ljudi drugačije razmišljati. Onda će se kloniti tih situacija gde mogu uopšte da dođu u situaciju da bilo kakvo nasilje ispoljavaju ili će se bolje kontrolisati. Šta god, imaćemo mehanizam gde ćemo moći oštrije da ih kažnjamo. I zaista verujem u to. Zaista verujem da će ovo biti dobra stvar. Mi verujemo, tako da vidjet ćemo. Ministre, u velikoj akciji policije i carine na graničnom prelazu Batrovci zaplenjeno je 340 kg narkotika. Vi ste rekli da je u prva četiri meseca ove godine ukupno zaplenjeno više od 2 tone narkotika. Da li ste vi zadovoljni postignutim rezultatima? Vi znate, moja politika je da nisam nikada zadovoljan do kraja. Ja uvijek mislim da može bolje, ali je ovo, moram da pohvalim ljudi iz policije, pre svega ne samo vezano za ovo zaplenu, nego upravo za te više od 2 tone u prvih 4 meseca. Mi smo u najboljim godinama u posljednjih 15 godina, a to su prethodne 2, u tim najboljim godinama što se zaplena tiče imali za celu godinu po 4 tone. Dakle, mi sad u prva 4 meseca imamo 2 tone, dakle, očekujem da taj rezultat bude ove godine još bolji i naravno hoću se zahvalim svim profesionalcima koji zaista neumorno rade na tome. Znate, nije to stvar o kojoj društvo ne zna. Dakle, pričamo mi o tome. Ali je potrebno da to bude svakoga dana. Prosto, mi moramo da zaštitimo našu decu. Mi moramo svakoga dana da govorimo o opasnostima droge. Postoje nove mehanizmi kako kriminalci funkcionišu i rade, koriste savremene metode komunikacije, dolaze do da kažem, većeg novca putem tog transporta narkotika. Mi imamo određene organizovane kriminalne grupe koje deluju ne samo u našoj zemlji, nego i u regionu, i koja novac koji proističe iz krivičnih dela i vezanih za narkotike, bilo da se radi o obezbeđenju transporta, o prevozu, o distribuciji i tako dalje, pošto su tu uglavnom tržišta zapadne Evrope koja plaćaju više i da kažemo gde može ta droga da se proda skuplje, mi imamo onda taj novac koji je faktički sledeća opasnost, jer taj novac može biti uložen u bilo koje drugo krivično delo, može da bude uložen, ne da je bože, terorizam, može da bude uložen u bilo šta što ugrožava živote i naših građana, kao i svih drugih u Evropi. Absolutno. I zato je potrebno da se sa našim najmlađima radi od prvog dana, dakle da se uče o tome u školi, kao što smo počeli veliki projekat da o decu u prvom, četvrtom i šestom razvoju, naravno u zavisnosti od uzrasta u četvrtom i šestom nešto više, učimo kakve su sve opasnosti narkotika, narkotrafikinga, šta sve može da im se dogodi, a naravno je potrebno da se uključi i čitavo društvo. Ja zato podržavam medije koji proaktivno stalno imaju kampanje koje govore o tome, time štitimo živote naše dece, ali isto smanjamo mogućnost da ti dileri dođu do novca. I svakako ono što mora da se naglasi u narednom pitanju jeste da je i predsjednik Aleksandar Vučić u više navrata kao jako važnu tezu navodio stambeno zbrinjavanje pripadnika
ne samo policije, već i ostalih službi bezbednosti. Prošle nedelje s tim u vezi je položen kamen temeljac u Kragujevcu, ako se ne verim, u Kraljevu, za početak izgradnje stanova za pripadnike policije. Tako je, 200 stanova u Kraljevu i 216 u Kragujevcu. Da li imate interesovanje za te stanove? Šta kažu policajci? Apsolutno. Dakle, i mi smo želeli da pripadnici službi bezbednosti budu prvi, a to ćemo, verujem, da će država, kada se bude stekle mogućnosti, da proširi, to je na druge kategorije ljudi koji rade za državu najvažnije poslove i možda za obrazovanje i za zdravstvo, pa tako dalje. Dakle, to je jedan vid kako možete mlade ljude, a u ovom slučaju da nema nikakvih ograničenja, ali ja ću kažem i pre svega mlade ljude koji počinju karijeru, koji nekada nisu mogli da sanjaju da će posle prvih dana imati mogućnost da dođu do stana po zaista beneficiranim cenama. To je recimo u Kragujevcu, daću vam primjer, to je red veličina 400 evra po metru kvadratnom plus PDV. Dakle, to je zaista povoljno. U Beogradu smo, sa PDV-om ta cifra neće biti veća od 600 evra. Dakle, to su zaista povoljne cifre. Vi znate to. I do 3-4 puta jeftinije nego komercijalna cena. To uopšte nisu realne tržišne cene, značajno su niže od toga. Pa 3-4 puta. I to je dobar način da te ljude nagradite, da ih vežete da rade za državu, ali ne samo to, nego da pokažete poštovanje prema svima u sistemu bezbednosti koji su svoj život rizikovali, koji su faktički svakoga dana na terenu da bismo mi bili slobodni, da bismo bili bezbedni. I mislim da to je jedna veoma važna poruka. Ja sam to video i po ogromnom interesovanju policajaca. Dakle, u Nišu gde smo počeli, gde su prvi kameni temeljci postavljeni, 550 ljudi je već samo iz policije izrazilo interesovanje za stan. 185 u Vranju. Dakle, u svim gradovima gde ćemo graditi, u sledeći postupku su Novi Sad, gde ćemo početi, da kažem, u prvoj fazi radove. To su zaista dobri pokazatelji da ljudi prepoznaju želju države da izađe njima u susret, ali naravno da žele da rade za svoju zemlju. Jer znate, vi kada uđete u taj sistem i kada zaista policijski posao je nešto što je veoma teško da radite, veoma teško. I onda vi morate i da pokažete prema tim ljudima razumevanje, da shvatate kako izgleda njihov svaki dan. Da razumete njihove potrebe. Kako izgleda njihova briga, kako izgleda muka i opterećenje njihove porodice. Ja sam to razumeo odlično i kada sam razgovarao sa porodicama poginulih i teško ranjenih policajaca. I u svim, da kažem, situacijama kada su bili poslati da štite svoju zemlju, da brane slobodu Srbije ili su stradili od nekih kriminalaca, svejedno, mi moramo da pokažemo brigu i o tim porodicama. I mi na ovaj način, mi smo primili sada, da kažem, jedan veći broj, gotovo 130 članova porodica, dece i supruga stradalih policajaca. Ja planiram u tokom leta još negdje 140 novih članova porodica, policajaca koji su dali svoje živote ili teško ranjeni u tim akcijama, hoću da im pokažem na takav način da nismo zaboravili. Ne samo da nismo zaboravili, nego da o njihovim porodicama ima ko da brine. Ja ovom prilikom hoću da pozovem druge i privatne i društvene i državne kompanije da pokažu tu vrstu društvene odgovornosti, da ponude svoje deci i vojnike i policajaca, ljudi koji su dali svoje živote za odbranu ove zemlje, da njima prvima ponude posao, da pokažemo da tako nešto cenimo, da negujemo to pažnje i poštovanje i da tim ljudima koji danas, onima koji su danas u službi, kažemo da ima neko ko brine o vama. Tako je, dobro. Evo, u proteklom periodu urađeno je mnogo na opremanju policiji, popravljanju položaja policijskih službenika. Vi ste o tom i pričali prošli put kada ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Čini mi se da je to bilo u decembru. Sve o čemu smo pričali je zapravo i urađeno. Pa kakvi su planovi na dalje? Zašto vas ovo pitamo? Zato što su neki ljudi iz nekih sindikata policije bili toliko glasni pa su, ne znam, nemaju ovo, nemaju ono, nemaju ovo. Šta će sada uzeti kao argument? Pa da vam kažem, tamo kada je politika u pitanju, to ne bavim se mnogo time i ne komentarišem, neka svako radi svoj posao. Ali ovo je iz vašeg resora. Znaju policajci, neću kažem što se tiče tih komentara, znaju policajci. Znaju policajci kako im je bilo pre 10 godina, kako im je bilo pre 5, kako im je bilo danas, kako im je bilo pre 20. To možemo vi i ja da pričamo ovde i da ih ubeđujemo ili ne ubeđujemo, znaju oni. Kad pogledaju svoje cipele, da li su im bolje ove cipele koje imaju danas ili one koje su imali pre 10 godina. Da li je više pažnje danas, da li te stanove o kojima smo malo pre pričali, da li su pre 6, 7, 8 godina imali tu mogućnost ili nisu. Da li su im vozila u kojima se voze pristojnija danas neuporedivo nego ona koje su bila. I ja bi se, znate, očekivao sam da svi ti koji nisu bili glasni
u momentima kada je policija zaista bila u teškom stanju. Jer je država bila loša. Vlada je bila loša. Loše, znate, kad pogledate da su u to vreme minimalna plata je bila, minimalac je bio 160 evra. Kako? I to u vreme i Đilasa, Jeremića, Cvetkovića, Tadića, svih njih. Znate, onda oni nam danas kažu kao teško se živi, treba da se podignu plate, što se svi slažemo naravno, ali u njihovo vreme bile toliko niske da su ljudi živjeli u bedi. Pa kako vas nije onda sramota? Kako vas nije sramota da kažete ljudima koji su nešto radili, koji su podigli te plate? Danas je prosečna plata u Srbiji 462 i ide ka gore. Dakle, mi imamo prosečnu mogućnost da podignemo te plate da one zaista stignu do 500 evra. Ali, znate, kako da vam kritiku da neko čije su minimalne plate bile 160 i koje za sve vreme svoje vlasti uspeo da ih podigne sa 161 na magičnih 164. Zamislite, za četiri godine nisu čak rasle ni 1 evro za godinu. Dakle, zato vam kažem, isto to prepoznajem i kod nekih koji danas kritikuju rad policije, zato sam to počeo. Tada kada je možda bilo zaista razloga da se bune, kada je situacija u policiji bila neuporedivo teža, tada se nisu bunili, jer su njihovi lični apetiti bili namireni. Ili su se bunili manekenski. Dva dana da bi mogli svojim članstvom da kažu evo mi smo se bunili. A što se sad buni? Pa zato što njihovi lični oni razlozi su faktički, njihove ambicije lične nisu ostale ispunjene. Jer ja prosto nisam u ministarstvu da bi ispunjavao lične ambicije, nego sam u ministarstvu da bismo napravili sistem. I na kraju krajeva neka svako dođe da vidi kako danas izgleda sistem ministarstva unutrašnjih poslova i u karijernom smislu, karijernog napredovanja, u smislu ljudi koje smo izabrali da predstavljaju lice ministarstva, neki ih uporede sa nekima iz prethodnog perioda. Pa da vidimo kakvi su to bili ljudi, jedni i drugi. I šta su i po obrazovanju, i kako su im životi obeleženi, kakvim postupanjima i da li su bili po novinama ili nisu. I na kraju krajeva, u to mislimo negativnom smislu naravno, i kakvi su im rezultati. Znate, ne može neko ko je zaplenjivao 1,5 tonu narkotika ili tonu da bi se poredi s ljudima koji zaplenjuju 4. Ne može neko ko je rešavao, ko ima stepen rešenosti nekih najtežih krivičnih dela 80-90%, se poredi s onima koji su imali 45 ili 50. Prosto, to su parametri koje ne možemo da izmislimo, nego su upravo takvi kakvi su činjenice. I to su stvari koje vidim, a ono što mi planiramo, naravno, ja kad govorim o ministarstvu, nekad mi se čini da nepravedno zapostavimo vatrogasce. To je jedna važna kategorija, dakle, i za policajce i za vatrogasce jednako. Biće još nove uniforme, još novih vozila, dakle, i vatrogasnih, i navalnih, i cisterni, kao i ovde patrolnih i nekih terenskih koji će trebati područnim policijskim stanicama koji imaju takvu vrstu terena, da ne mogu da se kreću, da kažem, Škodom Rapidom. To ste u pravu, s obzirom da se nekako i vatrogasci tretiraju u svesti ljudi kao neka posebna celina, osim kada je dan policije, pa onda i oni učestvuju u defileu. Ja sam izuzetno ponosan... Sjetimo da su deo policije. Izuzetno sam ponosan na vatrogasce koji jesu deo ministarstva, jer su oni nekako prvi stiže. Apsolutno. Mi ćemo na kraju ove godine imati najveći broj vatrogasaca u posljednjih 10 godina koji je ikada bio u Srbiji. Dakle, najveće. Ali šta je tu još važno? Važno je buđenje svesti o dobrovoljnom vatrogastvu. Dakle, to vam je kao i sve drugo u državi. Ne možete se probuditi jedno jutro i očekivati da će država da uradi sve za vas. Da će država da vam očisti sneg ispred vrata, u vašem dvorištu, da će ona da vas probudi ujutro, da vas kuva kafu, da vas odvede u školu, da vam je završi, da posle toga vam nađe posao, da... Prosto morate da se borite u svom životu. Morate da nađete način da se borite. Ali to je prirodno, ministre. Ne, ali ljudima je to prosto... Uvijek mi sretao sam ljudi koji kažu kad ćete da me zaposlite? Čekajte, ljudi, ako ste konkurentni, ako ste dobri, ako ste tržišno bitni, pa vi ćete taj posao naći. Pre nego što ja uopšte budem stigao da vam ponudim neki, vi ćete ga već naći. Ja zaista verujem u to da se Srbija budi u tom smislu i da ima više prilika. Mi to radimo i u ministarstvu. Dakle, mi pružamo prilike, mi ćemo ove godine imati novih 1500 policajaca i vatrogasaca koji će biti primljeni u ministarstvu. Vidjet ćete tokom letnjih meseci i tokom jeseni. Dakle, to su nove šanse u ovom ministarstvu, ali u privatnim kompanijama imamo ogroman broj šanse. Ogroman broj šanse za ljudi. Dakle, ja to vidim, menja se situacija u Srbiji. Da se vratim na vatrogasce. Ti momci i devojke koji učestvuju u vatrogasno-spasilačkim jedinicama rade
jedan posao koji zaista kad ja sam bio na nekoliko intervencija na jednom velikom požaru u Zemunu da vidim kako to izgleda zaista u praksi. Prišli smo najbliže što smo mogli. Kad vidite koliko ti ljudi, mi smo na 30-40 metara osjećali užasnu toplotu, vatra je besnela, ljudi su, da kažem, naravno zabrinuti, oni uđu na pola metra ili metar, nekad uđu unutra, rizikuju direktno svoj život, a imaju po 100.000 intervencije godišnje. I to održive vatra, što se dakle, kaže. A gde su požari, gde su druge intervencije, pa oni prvi stižu na lice mesta, obično, kada se dogodi neka saobraćajna nezgoda, oni vade ljude izvlačenje, iz kola, oni, da kažem, su tih prvi od kojih možda zavisi život. I veoma je, važno, uvek mi je važno da tražimo od naših ljudi, od naših građana, da pruže poštovanje i policajcima, i vatrogascima, jer ti ljudi zaista teško radeći zarađuju svoj hleb i zaslužuju poštovanje. Ministre, evo samo za kraj da kažemo dve važne stvari. Jedna je da će danas i u ponedeljak raditi službe za predaju dokumenata za izdavanje tako od strane MUP-a. Tako je. Mi smo i videvši, naravno, vi znate šta je tu uvijek problem. Kad ističu, dođe onaj period isticanja desetogodišnjeg važenja pasoša i svi se sete upravo tada. Ja sam se setila isto u minuto 12. I to se desi tada i mi imamo 11.000 dnevno ljudi na šalterima u Beogradu. Radite ako se ne vrmi nedeljom. 11.000. Radili smo juče, dakle, na Veliki petak. Radimo danas cele subote, odnosno do 15.30, naši šalteri u Sivu 3. Povećali smo broj ljudi koji učestvuje, dakle, primili smo nove ljudi koji će raditi na upravnim poslovima da bismo te kapacitete mogli da pokrijemo. Radimo u ponedeljak jer hoćemo da ljudima pružimo mogućnost. Pojačali smo svuda gde smo vidjeli da postoje redovi, da postoje gužve. Hoćemo ljudima da pružimo mogućnost da zaista brzo i efikasno to uradi. Naravno da građani ne pomažu ako dođete, odjednom se pojavi 1000 ljudi na jednom šalteru. Yes. Mi ne možemo imati 1000 policajaca na šalteru. Prosto ljudi treba da budu svesni te realnosti. Ali ćemo se potruditi da iako to bolje bi bilo da su ih zamenili sukcesivno u nekoliko mjeseci unazad, mi ćemo se potruditi da ljudi opet se vraćamo na ono nešta država i ministar može da učini za vas, nego vi budete prema sebi odgovorni. Ali ljudi koji rade u upravnim poslovima na šalterima zaista rade, daju sve od sebe da građani ne osete bilo kako. To ćemo da pohvalimo svakako, ali mora malo da bude i svest samih građana da to menjaju. Veliko hvala što ste bili gost u ovom prazničnom izdanju. Ako mi dozvolite samo još jednu rečenicu, volio bih da pozovem građane da 4. i 5. maja budu sa nama, mi ćemo biti prisutni na prostoru ispred Narodne skupštine, u Pionirskom parku ispred predsjedništva i ispred Skupštine grada. Imaćemo jedan deo naših aktivnosti vezane za policiju u zajednici. Građani će moći da vide naše veštine, moći će da vide šta policija sve može. Imaćemo prezentaciju svih organizacijalnih celina i nešto bih ostavio kao iznenađenje da ljudi vide, ali mislim da će biti lepa dva dana da će moći da uživaju zaista sa svojim porodicama i voleo bih da pozovem najmlađe posebno. Oni će uživati, tamo bit će i ona alpinistička stena koju Saj uvijek svake godine donosi. Biće raznih iznenađenja za najmlađe. Pa dođite. Upravo sam htio da kažem da deca obožavaju se stikaju sa policajcima. I nekako je to posebna vrsta. Poseban doživljaj, da, kod mana dece. Ministre, hvala veliko na izvojenom vremenu. Lepo provedite uskršnje i ove prvomajske praznike. Onda vas očekujemo ponovo u našem studiju. Svako dobro vama i svim vašim gledalcima. Hvala.